znači nešto više o sutrašnjem prazniku Mladencima. Ako niste znali, Mladenci su verski praznik koji se praznuje 22. marta i posvećeni su na stradanje svetih 40 mučenika Sevastijskih koji su za Hristovu veru stradali 320. godine. Mučenici su bili mladi ljudi, pa je narod uzeo taj dan da slavi i za sve novovenčane parove. Novovenčani parovi tog dana primaju goste, rođake i prijatelje koji donose poklone mladencima da bi im tako pomogli na samom početku braka. Mlade domaćice, da bi pokazale svoje umeće i spretnost, počastit će goste mladencima i medenjacima koje su same pripremile. Ovi slatkiši su posni, radi zdravlja i napretka dece mladih supružnika, a slatki kao ljubav mama i tata iz kojeg su oni rođeni. Večeras ćete sa bakaologom, članicom udruženja građana Radinost, da pripremate mladenčiće i medenjake, a vi devojčice dobro pamtite kako se to radi trebaće. Slušajte sada lepo. Malo šeće, malo soli, pošto je pola. A kad je kasno, oni će mu kažu mamu, ja je li majte? E sad ne. Testo je već zamešeno, da ne bismo gubili vreme. Da, gledam i ja. Aj, tako da... Slobodno. Pitajte ako nešto želite da pitate. To mi je jasno. Ko će da proba, devojčice? Samo polako. Ajde, ćete dobro u crveno, ajde.